Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu testiramo Vulkan Royal. To je, brate, najveći vulkan koji ima u Mirnovicu, košta 2000 dinara. Inače, to je negde oko sad možda 16-17 evra, ne znam. Inače, ljudi, veliki je, dosta je veliki, tako da mislim, trebalo bi dosta da baca one zebancije. Kad rokate, ko od vas kupuje, znači kad rokate, pazite se, zato što, ono, ima mogućnost da baci vatru malo dalje. Mislim, sad nije to neka velika daljina i ono, ne puca, znači možete pucati u naseljeno mesto, to je da ga aktivirate u naseljeno mesto, zato što nije mnogo opasan, ali ono, nekih 7-8 metara udaljite se od mesta rokanja, to je da ga budete aktivirali. I to je to, znači košta 2000 ili 17 evra i imate u mirnom ecranjima, kupite i ništa, idemo na test. Ljudi, idemo rokom najeti ovaj Vulkan Royal. Znači, ljudi, ovi prethodni koji smo testirali su bili dosta dobri. Evo, upravo smo završili test strukture. E sad idemo na Royal, najjači brate, 2 soma košta. E sad ćete šo. Roka. Ljudi, dobro je bio Vulkan, solidan, nije loš. Znači, kao što sam rekao, 2000 košta, imate da kupite u mirnom ecranjima. Baš je ono, brate, rokanje, ono plavo što izbacivalo, brate, znači sila. Sad ne znam koliko se to vidi na kameru, uživam mnogo dobro. Tako da, ono, verujte mi, brate, ako se dobro ne vidi na kameru, znači kupujte, stvarno, mnogo dobro. To je to, ljudi, hvala što ste gledali, vidimo se u narednom klipu. Ćao!